Držiš je ovako. Aha, dobro, evo ga. Onda malo odvojiš uvac. Gde je Panjković? Sad je bio ovdje. Kirko. Fini ljudi. Moj klijent. Kirko, ovdje svi pričaju nešto na engleski, a ja nije da i ne razumem, nego ne znam engleski. Pusti engleski meni, šta pričaju na srpskom? Pa na srpskom sve nešto kroz zube, mislim, više nekako režu nego što pričaju. Da će nešto povata? Pa povato sam nešto, mislim da ovaj ćelavi tamo neće se ovog bradatog, pa makar da ga nabiju na kolac. A ovaj ćoravi tamo, on hoće i sa ćelavog i sa bradatog, ali mu ne odgovara neki treći što je bio kod njih, pa sad je otišao kod ovi ovamo. Sad rekao je da ga oteraju, ali ovi neće ga oteraju jer neće imati većinu.